Dobro večer, pozdrav svima, ja sam Neša profesor Her. Dobrodošli u večerašnju emisiju gde ćemo pričati o tome kako da postignemo platinasto plavu nijansu kose za 2 sata. Moj večerašnji gost je Katarina Perović i ona će podeliti svoje iskustvo u radu sa mnom. Dobro večer, Katarina. Dobro večer, Nišo. Pozdrav se slušalcima. Želeo bih da se zahvalim za izdvojeno vreme koje si odvojila da večeras malo proćaskamo o našoj saradnji i druženju. Tebe druge plavuše ne znaju, ali eto, bit će zanimljivo da te upoznaju i da prosto čuju tvoje iskustvo. Tako da, mislim da će to biti vrlo zanimljiva priča. Kaži mi za početak kako si. Pa ja sam odlično. Odlično. Malo nam je vreme kvari raspoloženje, ali ne damo da to utiče na nas. Oboje smo imali jako naporan dan, ali dobro. Sve se lepo završi. Sve se lepo završi. Dan privodimo u kraju, hvala Bogu. Da li se sećaš kada si prvi put došla kod mene, kako ti je tada bila boja kose i da li se sećaš šta smo tada uopšte radili sa bojom i... Pa prvi put kad sam došla kod tebe je bilo pred maturu. Malo. I tada smo se odlučili da ofarbamo kosu nose. Čekaj, nismo se da celu kosu farbali. Skoro celu. Da. Jeste, da, sećam se da... I onda sam nastala da dolazim mislim, naravno da dolazim kod tebe. I u januaru smo odlučili da je najbolja odluka za moju kosu se ofarbam u plavo, mislim, u platinasto plavo. A kaži mi, zašto plavuše žele baš tu platinastu plavu boju? Jer to je, generalno se često bira kao boja koju plavuše žele. Jer to uzor neka glumica, ne znam, Hollywood, Mito Marilyn Monroe, ili je prosto suviše crnih i tamnih javnih ličnosti, pa je to nekako plavuša uvek odskoči. Pa ja lično mislim, bar po mom mišljenju, ja sam se odlučila da budem plava zato što uz tvoje konsultacije to je što najbolje uz moj ten. Sad ne znam, da i to platinasto plavo, konkretno, možda zato što neće da ispadnu žute. Dobro. Jer to onako nešto umeru da izgleda i sve ostalo. Sad ne znam da li je to po nekom uzoru, jer meni niko nije bio konkretno uzor da budu plavuša. Prosto si poželjela da u jednoj fazi života probaš i... Trebala je neka promjena da se desi, a s obzirom na to da, mislim, plava nekako je kao početak svih ostalih boja, mislim, može sve ostale boje da istrpi, to mi je nekako bilo najbezbednije u ovom momentu. A i lepo mi stoji, tako da ne mogu se žalim. Uz tvoj ten i boju očiju, da, ovo je pun pogodak. Da li, mislim, s obzirom da si ti prošla kroz moju transformaciju, da li si slučajno nailazila na neke probleme do sada u toj želji da budeš plava ili je to s obzirom da je išlo pod mojim nadzorom prošlo onako kako si zamislila? Nije bilo nikakvih problema, nije. Nakon farbanja nisam primetila da mi se kosa lomi, niti bilo šta što možda se desi, naravno, sa farbanjem i blekanjem, isto što je čest slučaj. Kod mene uopšte ne, kosa i dalje mi izgleda zdravo, bez te potrebe da je šišamo na svakih mesec ili 2. I uz tvoje konsultacije, kad sam išla na more, si mi rekao šta da koristim za kosu, da imam držimo protiv slane vode. Zato što je to jako bitno da ljudi misle kao imam plavu kosu i to je to. Znači plava kosa prosto zahteva jednu možda ozbiljniju negu i pažnju i to je to. To je, mislim, još jedno pitanje koje sam htjela ti postavim. Da li si nastavila da je neguješ po mojim uputstvima ili ti si na to pitanje već i odgovorila, zato što mislim da je to jako bitno. A kaži mi kako si se osjećala kada smo
završili taj proces transformacije i kada si sebe ugledala kao platinastu plavušu, kakav ti je bio osjećaj, da li je to bilo to što si zamislila? To je bilo apsolutno onako pun pogodak. Pun pogodak. Mislim da se nikad bolje nisam osjećala iskreno po pitanju svoje kose, jer uvijek je bilo nešto dobro je, ali može još, ovo je bila onako finalna faza. Pa dobro, ali mi smo i krenuli od tih nekih dečijih zanimacija to tipa roze, pa smo onda radili nešto... Pramenove smo izlačili, nešto onako kao iz Friends. I tako to. Mislim što su bile onako faze, ali htjela sam uvijek više, onako skroz da budem plava, tako da ovo je bilo sasvim to što sam htjela. Sad i kad si došla u neke godine, kad si kao malo i ozbiljnija, onda da, mislim da je to sad faza kad si na fakultetu sasvim okej da budeš plava. Kako ti je recimo kosa izgledala nakon 2 nedelje posle završene transformacije? Sada si primetila neku razliku, da li se menjala boja, mislim već si delom i odgovorila na to pitanje, ali ne bi bilo loše da to ponovimo. Interesuje me kako ti je kosa izgledala nakon 2 nedelje od transformacije? Joj, samo se malo prisjetim. Mislim, da li se boja menjala, da li je... Nisam ništa promijenila, okej, prasa su pareni, ali pored toga ništa nije podskakalo. Tako baš se lepo uklopilo, mislim, meni je kosa i prirodno tanka, tako da sad nisam ni tu neke promjene videla. Našla sam dobre šampone, mislim, one koji su baš bezbedni po pitanju, mislim, farbane i tako plave kose i dobre balzame. Nisam ni nešto puno koristila maske i te tako stvari. Onako, niti sam prala kosu svaka 2-3 dana. Dobro, kosu peremo kad se izmasti, ne mora. Pa to, tako da po pitanju toga nikakvih drastičnih promjena nije bilo. Sada imam neko oštećenje, tako nešto, niti boja da se nešto ispere sve, sasvim izgledalo onako kako smo uradili. Uspevaš sa njom, da je stilizuješ, nema neke potrebe za preteranom negom i da to je ta razlika o kojoj ja stalno pričam, da na adekvatan način možemo doći do platinasto-plave nijanse bez nekih preteranih oštećenja, jer prosto ne može plava kosa da se malo ne isuši, ali to gledamo da naravno bude minimalno i naravno uz adekvatnu negu i održavanje to sve može da bude super. Tako da, mislim, mnogo mi je drago što si prošla kroz moju transformaciju. Meni je drago što si ti bio deo te moje transformacije, što si hvala na poverenju sve ove godine. Evo recimo malo pre si mi postavila interesantno pitanje, tipa možda ćeš otići na razmenu studenta, pa jedno... Kako se u toku te razmene da se brinu o svoje plave kose bez mene. Mislim, ja sam ti rekao, znači dobit ćeš recepturu, dobit ćeš sve što je potrebno, tako da nikakav problem nije, nemoj da brineš, znači uz korake koje ću ti dati, znači efikasno možeš da održavaš svoju platinastu plavu nijansu bez neke preterane brige, tako da slobodno samo putuj u beli svet i proširuj vidike i iskustvo, jer to ti je moja stvarno želja od srca, znači sada iskreno ti pričam, jer prosto mislim da si mlada osoba koja to treba da osjeti, da doživi, da bi prosto mogla da napraviš neke granice i standarde u svojoj glavi, tako da ja bi se tebi zahvalio što si odvojila vreme i što si bila gost u mojoj večerašnjoj emisiji. Ovo je bila emisija kako da efikasno postignemo platinasto-plavu nijansu kose za 2 sata. Hvala ti, Katarina, još jedan put. Zapratite moj kanal, bit će mnogo zanimljivih tema. O različitim stvarima ćemo pričati, mislim da će vam biti zanimljivo. Hvala ti, Katarina, još jedan put. Pozdrav svima. Hvala, vidimo se, prijatno. Ćao.